Neće nas ubiti bomba ili meteor, ubiće nas cepidlačenje, traženje dlake u jajetu. Pružim ti jabuku, ti poludiš što je kisela. Dam ti komad hleba, ti pitaš jel svež. Poklonim ti pantalone za sina, ti kažeš lepe su, ali bi bilo još bolje da su plave. Odvedem te na večeru, kukaš kako je restoran bučan. Ispečem kolač, ti kažeš, mogla si staviti više šećera. Napišem priču da te raspoložim, kažeš, nisi zarez trebala staviti posle godine rođenja. Odvezem tebe i bolesnu majku do ambulante, ti kažeš, boli te uvo, imaš firmin auto. Dam ti krevet da spavaš u njemu, požališ se da je neudoban. Bolje da nas rokne meteora, pošto je...